I pozdrav svima ljudi, ono su nove epizodi Biljara na Facebooku. Link od igrice će vam biti u opisu videa. I idemo. Znači, igramo 8 ba. Traži se sad igra online. Finding match. Ok. Match found. Match. Get ready. Evo, sad moramo pričekat. Loading this shit. Izgleda da je lik otišao. Nema veze, probat ćemo ponovno. Znači 8 bal. Tu ćemo. Sad ćemo mi nekoga naći. I odigrat ćemo jednu rundu. Pazite, samo jednu rundu. Ne Match found. Kako je u prošlom videu. 3 runde, na kraju jedna. Dobre. Nadam se da ovaj lik neće otići. Nije otišao. I znači... ona kokošja perspektiva, di je sad? Evo je, to je kokošja perspektiva. Znači, lik je sad zajebo da vidimo što je bolje da uvaci. Ajmo tu. Evo, glas ovo. Sad, ovako. Ej, falio se. Nema veze. Sad će on misli da ne znam igra, pa će profulava. Sad gledajte. Inače, sad sam došao iz škole, pa sam malo i umoran, ali nema veze. Sve za YouTube. I to je dobro. Nećemo ne ići na istu taktiku i prošli put u onom videu. Ovaj put ćemo pokušati sve do kraja doći. Mislim ono da ne puštam ništa. Znači... što bismo mogli... Ne da probamo ovom plavom da puknemo... nema veze. Kad lig... nećemo na tu foru, ajde. Da ne bude glup, evo, ima to ovako. Kreten je zabio 2 lopte i zabio je bijelu. Da vidimo kako bismo mogli najbolje to iskoristiti. Ajmo... valjda će biti dobro. Sad ćemo pucat ovdje. Vidite, to je ta koncentracija. Vjerojatno ću pogodit. Dobro je. Sad ćemo ovo ovdje gore. Sad bismo trebali pogodit ovu rutu. Pogodak. Viš, to je ta preciznost. Sad ćemo zelenu gore, makar ja znam da to neće biti. Može, pogodak je. Znači, to je to. Ovo nećemo moći, pa ćemo ići na ovako, da ne može lik da dobije loptu. Dobro, sad je ovo na redu. Ajmo. Vidite i to. Zna igra. Nema veze, ako izgubimo, nije bitno. Zapravo bitno je, ali... ne možeš uvijek pobijediti. Ovo je malo... čekaj da vidimo drugi kut. Nisam stigao drugi kut vidjeti.
Znači, mi smo sad trebali šutat ovo gore. Ovo što je već. Probat ćemo, ajde, probat ćemo. U zadnji tren. Aha. To je to. Ovo ćemo puknut kako bilo. Nisam to trebao napraviti. Nema veze. Nema veze. Rekli smo da nema veze ako izgubim. Evo je, kokošja perspektiva. Ljudi moji. Da. Majko mamil. Pa ovo promaši. Dobro, izgleda da nećemo izgubiti. Tu. Sad samo crna. Znači, crna gore. Cijene gore, gore. Mi smo dole, dole. Pa majko moja mila. Pa ovo je udarac godine. Ma šta godine? 2 godine. Dvije. Pa sti to. I sad bi on treba pogoditi. Ovo je čisti pogodak. Ako biste mene pitali. Možda. Ipak to možda je se pretvorilo u da. Čekamo da ovaj lik završi da... Ajde, molim te sad. Fali... Ovo je zadnja nada. Samo sekundu. Ovo bi pogodak trebao biti. I pobjedio sam. To. Ovo je bila čista sreća, ljudi. Nema veze, ako vam se svidio video, ostavite like, subscribeajte se i šerujte video. Hvala na gledanju.